zato borilačka veština može da pomogne da ga onesposobiš u datom trenutku, ali i tad beži. I ćao drugari, kako stoje stvari, evo nas ovde sa Željkom Čačijom, Žeksom u klinču. Zapratite u klinču, like, share, subscribe u klinču, like, share, like, share, subscribe meni. Svedoci smo da smo nažalost okruženi sa mnogo manijaka, ludaka, psihopata, pedofila i ko zna čime sve ne. I ja sam rešio da napravim ovaj klip o tome i pogotovo insistirao da ovo gledaju najviše devojke, žene, dame, kako da kažemo, i muškarci naravno, ali mislim da je možda će ipak biti potrebniji devojkama, definitivno. Kako da se zaštite? Ostanite uz nas i hajde da vidimo. Prvo, da kažem, Željko je svakako, za ljudi koji ne znaju, Željko je čovek koji je opšte prisutan u svetu borilačkih veština. Nema ko to prati, ko se time bavi, a da ne zna Željka, ne postoji, ja mislim. Bar u Srbiji, a i šire, verovatno. Željko je tu broj 1, da kažemo. I zašto sam ja baš njega doveo? On, ponovit ću, nije majstor borilačkih veština, ali jeste neko ko će realno da nam odgovori na sledeća pitanja. Ne znam koliko si primetio, koliko si okružen ženskim svetom, a verovatno jesi dosta. Malo pa čuješ da je neka tvoja drugarica, prijateljica možda imala neki problem. To se meni dešavalo, jako često mi se dešava da kažu, čak evo naša draga kamermanka par puta se desilo da kaže hajde prošetaj sa mnom, neki ludak je tamo, stoji na ulici, razumeš, sećaš se, kako se zove. I naravno da ćemo mi uvek da budemo tu za naše drugarice, prijateljice, devojke, šta god. I ja odnosno prošetam, ispratim je. Pa mi se dešavalo, to više puta mi su slične stvari dešavalo mi se da mnoge devojke mi kažu imam sastanak sa nekim, nisam ga nikad video, a nađe ga preko neta negde, ajde sa mnom, tu za svaki slučaj, ja i tad odem. Da li ti se dešavalo nešto slično? Pa naravno da je bilo sličnih situacija i naravno da svako od nas odreaguje na isti način. Tako je. To jeste najmanji problem kada... Ali je početak. Ali je početak. I šta je tu najmanji problem? Ako je taj neko s kim on hoće da izađe normalan, to jeste najmanji problem, ali šta ako je to neka budala? A mi nismo tu, recimo. Tad nastaje taj veći problem. Naprimer. Vidi, dosta zavisi od toga kako žena proceni. Dakle, imaju one dobar instinkt da ocene da li je neko ovakav ili onakav. Problem je u tome što muškarci, naravno, skrivaju svoju ćud i to se vidi u nekim kasnijim momentima, detaljima. Naravno, najvažnije je prepoznati, na vreme prepoznati. Pa ako je to nasilnik pravi ili u začetku ili šta god, prepoznati to, prijaviti, skloniti se, reći nekom, dakle, ne držati u sebi i ne čuti. Vidi sad jednu stvar. Mediji to stalno, a zašto sam ja sad ovo sve počeo? Upravo zato što mediji, primetit ćeš i ovih dana, pogotovo kad se ovo desilo s ovim glunicama, stalno govore prijavite. I treba da prijavite. Svakog nasilnika treba da prijavite, apsolutno. Čujem pokaze rukom. Dobro, ne. Treba da prijavite svakog nasilnika, ali nažalost složit ćemo se ti i ja da to nije rešenje. Mislim, jeste rešenje da se on prijavi, da ga zatvore, da ne bi dalje možda radio to. Ali, ajde, čudno mi je, zašto mediji nikako neće da potenciraju nešto drugo, o čemu ja sad ovdje hoću da pričamo, da devojke možda krenu na neku borilačku veštinu, da krenu nešto da rade što će da ih zaštiti od toga, šta ti njega da ga prijaviš kad je on tebe već silovao, to je već kasno, razumeš, za tebe kao devojku, to je kasno, razumeš, tebi je to već uništen život, a mi smo ovde da pričamo o tome, hajde da ne dođe do toga, nego da ako te neko napadne da ti njega, pa recimo slomiješ, prebiješ i možda pobegneš, ali da se spasiš. Evo ovako, za mene je najvažnija preventiva. Znači, preventiva u svakom smislu. Ne, to je već reakcija. Dobro. To nije preventiva. Dobro. Ti si već došao do trenutka kad moraš da reaguješ. Nažalost, ali tak je trenutka... Preventiva je da osjetiš, da prijaviš, ne da prijaviš silovanje, nego da kažeš
Vuletu, Željku, imam problem sa ovim dečkom, nasilan je. Slažem se, ali ja se izvinim sad što Ajde, kažem. samo da završim misle. Dakle, pustiš malo mene da pričam. Da. Znaš ti kako je. Dobro je dok ja tebi ne postavljam pitanje. Da, dobro. Dakle, prvo je najvažnije prepoznati. Po mogućstvu, ne prijaviti policiji. Ne možeš ti je prijaviš policiji da te neko, ne znam, gleda ovako ili onako, svako će da kaže pa daj mi to. Oni nažalost čekaju da se nešto desi, ali reći nekom, poveriti se drugarici, poveriti se roditeljima, poveriti se bilo kome ko može da pomogne. To je prva stvar, dakle to je ključno, osetiti taj trenutak, jer kad nasilnik već preuzme kontrolu, onda je kasno. Da, ali vidi, kako će neka devojka bilo kome bilo šta da prijavi, ako ona šeta ulicom, ni od kuda skoči. A ti pričaš o tome? Ja o tome pričam. Okej. Ja o tome pričam. Lako će ona, sve ovo tačno što si rekao, ali ja pričam o tome, a to se jako često dešava, da devojka prosto šeta ulicom i on skoči ni od kuda. Koliko sam obavešten, ne znam sad to kao činjenicu, to treba proveriti. Mislim da je ponovo dozvoljeno nošenje spreja. Jeste, ali ima i tu sad jedan problem. Ti nosiš sprej, ali ako se devojka u sekundi parališe i uplaši, ona ga neće upotrebiti. Vidi, ako se parališe i uplaši, onda ništa ne pomaže. Ali zato možda pomože borilačke veštine. Da, ali ako se parališe i uplaši, ne džaba i borilačka veština. Dobro, ali... Dakle, prvo, nosite sprej. Ajmo da krenemo. Početak, znači sprej. Tu staviš ono grafike i sprej. Evo ga, sprej. Tako. Suzavac, kažemo, nije sprej, nego suzavac. Pa makar i dezodorans da ga u tom momentu... Pored suzavaca možda može da se nose šokeri. Oni su efikasniji u suzavaca. Da, jesu, samo ako su legalni. Znači, ako je to legalno, da možeš da ga imaš, zašto ne, naravno. Sad je u Americi dozvoljeno, da video si po filmovima, sad po filmovima. Proverite da li je legalno. Ako je kod nas dozvoljeno, obavezno. Obavezno. Sad, zašto sam ti na početku razgovora naveo to da ti nju pratiš na sastanak ili pratiš je kad ide ulicom, pa je neki primetila da je neko gleda. Manijak je neće napasti kad je s tobom, ali će je napasti kad je sam. I to je tako. Dakle, znam šta hoću da mi pitaš. Prvo i osnovno šta se radi u tim situacijama, to je dizanje buke, dakle, vrištanje, što? Objasnite ljudima da si napadnut, da nije, evo, konkretno, osobi koju vrlo dobro znam, se desilo da je dobila batine u punom tramvaju. Nisu hteli da je pomognu jer su mislili da je bije dečko. Pa kakva je razlika? A nema razlike isto. Kakva je razlika? Znači, objasniti ljudima da si ugrožen, da to nije dečko i da je to normalno da ti bije. Nije normalno bilo ko da ti bije. Nije normalno. Grebati, hvatati za genitalije, udarati, bilo šta, znači bilo šta što u tom momentu možeš da uradiš, uradi. Varijanta uhvatio te pa ćeš ti da ga nagaziš, mislim ljudi, daj, realno, to jesu situacije kad čovek dozvoli da mu to uradiš. Razumeš? Gledao sam, sad malo ću skrenem temu, ali gledao sam odbranu od pištolja i staviti pištolj ovdje, to niko ne radi. Da, proces daljine. Znači, to se neće desiti pa da ti njemu smotaš šupu u plan. Znači, devojka ako je u tom trenutku napadnuta, znači prvo vrištanje, zvanje u pomoć, što glasi, oni se uglavnom uplaše u tim trenucima. Ako se ne uplaši u tom trenutku, ako ostane, ako pokušaj nešto i dalje, onda se ujedaš, grizeš, čupaš, kopaš oči, udaraš u mošnice. U suštini, što veća buka i što veća akcija. Dakle, samo da prizoveš neko da kaže, ej, šta radiš, on će pobeći, razumiješ? Ne smeš da se prepustiš, znači ne smeš da se blokiraš, to je najgore što ne zove. A i napasnik se uglavnom uplašio kad ti kreneš da pružaš opet. Ali, ajde da vidimo da to može devojka da uradi na mnogo elegantniji način, a to je da upiše neku borilačku veštinu i da se bavi time. Ajde pričamo o realnoj situaciji, dakle, učini ti se da na 50 metara vidiš manijaka. Idi drugi put. Znači, radi sve da izbegneš susret s njim. Ako se to desi, beži. To je prvo, naravno.
Borilačka veština, ako do nje dođe, onda je primenjuš. A do tad sve ove preventivne radnje, dakle da se izbegne bilo kakav kontakt ili ako dođe do kontakta, prvo sve ovo, pa onda ako možeš borilačku veštinu. Tako je. Znači, prvo bežanje. Ali drugo, nažalost, dešava se situacija kada ne možemo pobeći. Da. Tada dolazi ovo drugo. Prvo, potvrdimo, naravno, najbolja stvar da se spreči napad i upravo borilačka veština. Pa jedini način da sprečiš je da znaš nešto. Sad, dešava se u određenim trenucima da si toliko blokiran da čak i ono što znaš ne možeš da upotrebiš. Ali ako me pitaš koja borilačka veština, pošto ćemo vjerojatno doći do toga. Dakle, samo one koje su realne, molim vas. Znači, ove razne borilačke veštine koje vas uče da možete da se borite sa 5 protivnika, da možete da izbegavate noževe, metke i tako dalje, to zaboravite. Znači, samo ono što je realno, ono što će da ga zaboli. Judo, brazilska džiu-džica, kickboks, boks. Znači, ono gde si ti naučio da se braniš. Dakle, postoje borilačke veštine, borilački sportovi gde vi bijete po vazduhu. I ti nikad ne znaš da li to što si učio zapravo može da se primeni. Znači, samo primenljive stvari. Ajde polako da tačno ponovimo redom koje stvari ti preporučuš da da treniraju. Još jedno, realne borilačke veštine. Dakle, ako hoćeš da nabrojim. Nabroj, to može. Boks, kickboks, Krav Maga, judo, brazilska džiu-džica, znači to je sve objedinjeno. Ovo su posle, ne znam, sambo i tako dalje, to su sve veštine koje već negde postoje. Možemo da kažemo MMA i onda smo obuhvatili sve, ali ono gde vi znate da stvarno možete neko da povredite, da stvarno možete da ga bacite i da se odbranite od njega, te veštine. Uče vas, sad je poplava ovih trenera koji kao rade samo odbranu za žene. I onda recimo karatista radi samo odbranu za žene. Pa mislim, nije stručan. Nije stručan, jer u karateu ne postoje hvatanje. U karateu ne postoje poluge, ne postoje, znači on ne zna da je nauči kako da se odbrani. Ako neko uhvati s leđa, to u karateu ne postoji. On može da improvizuje nešto. Mislim, ne postoje u krajnjoj liniji ni u boksu, ni u kickboksu. Znači, to su neke, to je recimo u tom slučaju brazilska džiu-džica ili judo. Ali, kažem još jednom, sve što je primenljivo, a najprimenljivije je da uradite sve što možete, da se, da tako kažem, gicate, batrgate, čupate, sve je primenljivo. Dakle, šta je sad tu fora? Mi pričamo o sportu, pričamo o borilačkoj veštini. Ona te uči da se boriš protiv protivnika koji radi isto što i ti. A manijak ne radi isto što i ti. On radi sve suprotno od onoga što si ti učio. I onda sve to što učiš, ako možeš da primeniš, primeni. Ali je fora u tome da primeniš sve drugo. Znači, da ćeš ga ubosti flašom, nožem, bilo čime. Znači, nešto kako ćeš se odbraniti. Ciglom udariti u glavu. Razumeš me? U borilačkim sportovima ti učiš, ja sam preko puta tebe, udarac, zaštita, izbjegavanje, toga bre nema na ulici. To ljudi moraju da budu svesni, toga nema. Kada je situacija da on hoće da te siluje, da te raščereči, da te ubije, da bilo što, znači nema, sve što imaš na raspolaganju, sve koristi. Ono što je najvažnije, to je da osjetiš trenutak kada se ti nešto dešava. Ti sad govoriš o situaciji na ulici. Te situacije, Vule, su daleko manje ih ima nego realnih situacija koje sad imamo sa ovim glumicama i sličnim stvarima. Dobro, i to. Ta vrsta zlostavljanja nije zlostavljanja samo seksualno. Da, i psihičko. Psihičko, znači u momentu kada osjetiš, požali se nekog, traži pomoć. Nemoj da kriješ to u sebi i nemoj da potiskuješ. Ti onda normalizuješ njegovo ponašanje, onda smatraš, proći će, ostavit će me na miru i naći će neku drugog. Hoće, ali će da nastavi to da radi tebi. A ako nastavi da radi nekom drugom, radit će nekom trećem, četvrtom, petom, on se neće zaustaviti. On mora da se zaustavi
da li na neki brutalan način ili na zakonski način, mora da se zaustavi, znači ne drži to u sebi. Mi smo imali problem sa mojim detetom koji je trpala fizičko nasilje, ali vršnjačko nasilje, nije to bilo maltretiranje u tom smislu kao sad neko dođe pa je ćuška, nego prosto kao desi se, jači je pa je gurne pa ovo. U momentu kada je počela da trenira sa 8 godina, sa 11 ili tako, sa 11 smo izašli na prvo takmičenje, kada je osetila šta može, ona je rekla sad će taj ne jebati. I kada je počela da primenjuje svoje znanje, tad je prestalo maltretiranje. Sad, jedno pitanje, kad kažeš devojkama trenirajte neku borilačku veštinu, one će uglavnom da kažu, ali postaću previše muškobanjasta. To nije tačno. Ne znam kako bi ti rekao, da li ako treniraš ples ćeš postati više žena? Nećeš. Eto, isto je to, upravo to. Ovo baš hoću da im kažeš, zato što dosta njih misli da će dobiti muške hormone, da će postati, neće. Ne možeš da dobiješ muške hormone, možeš da primeniš način ponašanja ili da to reflektuješ, ali da... Čak će se lepo zateknuti i biti zgodnije svakako. Mislim, kako bi ti rekao, treba da znaju da nauče da udare, da osete da je to moguće, da i neko krhak od 40 kg može da nanese ozbiljne probleme čoveku od 90 kg. Tako, isto, i to je drugo što često kažu, ali ja nisam dovoljno jaka, on je to jak, meni ni to ne vredi, ali evo zapravo sad ste čuli, vredi. Pa vredi, probajte. Probajte pa ćete vidjeti. Prvo sa čakom, a onda posle sa čovekom. Svaki muškarac koji trenira borilačku veštinu će vas pustiti da ga udarite punom snagom ako treba da biste to osetili. Dakle, kako bi ti rekao, da, borilačka veština, ako nema drugo, o tome i pričamo. A to često može spasi život. Sve što može da ti spasi život premeni. Tako je, dobro. I da kažemo, rezimiramo, prvo je bežanje, ako je mogućnost... Prvo je izbjegavanje. Izbjegavanje. Pa bežanje, pa onda, nažalost, ako dođe do situacije... Sve upotrebite što možete, šta god to bilo, sprejevi, šokeri, ako su dozvoljeni. I naravno, dizanje buke, zvanje u pomoć, pretnja policijom, znači sve se, ako vidiš tu situaciju, pravi se da telefoniraš, okreni i razgovaraj s nekim, sad upravo prolazim tu i tu, da on čuje da si tu, jer ne znaš s kim razgovaraš. Sačekaj me na uglu te ulice, evo me stižem. Ajde, zađi, sačekaj me. Znači on ne zna s kim razgovaraš. Možda i ne razgovaraš, ali deluje da razgovaraš. A dobije znak da ćete sa, gde si ljubavi, gde si tata, gde si onaj, i on onda shvati da ćete neko sačekati i sigurno te neće dirati. Mislim, ne bi trebalo. I to bi bilo sve za ovaj video, ali pre nego što se odjavimo, da ponovno rezimiraj. Evo, dakle, šta raditi? Od 1, 2, 3. Like, subscribe. Ne, like, subscribe. Bežati. Probajte da procenite situaciju. Dakle, ako vam se učini neko sumnjivim, ne idite tu. Ako morate da prođete tu, pozovite nekog ili fingirajte da zovete nekog. Ako dođe do kontakta, vrištite, urličite, zovite policiju, zovite pomoć, zovite komšiju i bilo koga. Ako ni to ne pomogne, bežite. Ako ne možete da pomognete, radite sve što možete da se od njega odbranite. Sprej, šoker, šta god je dozvoljeno. Vrištanje, grebanje, udaranje, griženje, sve što ste u mogućnosti da uradite i radite. I ako to ne pomogne, onda ja ne znam šta će. Prosto moramo da imamo i... Ne znam da li si rekao, ali ujedanje. Griženje. Dobro, sada možemo, ako vam se svideo ovaj video, u klinču, like, share, subscribe, moj kanal Vode, like, share, subscribe, hvala što si na savjetima, vi dobro poslušajte šta vam je rekao, čuvajte se i ćao!